impresivan, strahovito bolan, naročito za nas koji smo sve to preživeli i izgubili porodicu. I ja sam iz porodice koja je izgubila 11 člana. Jedan deo ih je ostao u Jasenovcu. Moj otac je na najstravičniji zverski način ubijen u Jasenovcu. Brat u Mauthausenu. I šta da vam, dalje da vam kažem. Ali treba ostaviti traga generacijama koje dolaze jer ne mogu da shvate. Ljudski um, taj, to divljaštvo ne može da shvati. I što dalje idemo, mislim da će sve više se zahtevati dokumentacija. I zato svakome kažem ko je preživeo treba da piše. Treba. Izvanredan je film, nemam reči. I korisno je, dao Bog, da imamo što više takvih filmova.